Proletne izdanje Srbija Fashion Weeka, koji je ove godine deo projekta Evropska prestonica kulture 2022, održat će se od 26. do 30. aprila u Novom Sadu. I pored domaćih dizajnera, svoje nove kolekcije predstavit će i brojni gosti iz regiona i iz cele Evrope. Čast da otvori ovu modnu manifestaciju u Evropskoj prestonici kulture pripala je mladoj i talentovanoj Aleksandri Lazić, koja se školovala u Milanu. I ona je moja gošća i sada će mi otkriti šta će to biti apsolutni trend ovog proleća u Srbiji. Dobro jutro, dobro mi došla. Dobro jutro. Prvo te pitam, imaš tremu? Ne mislim na studiju ovdje, nego imaš li tremu što ćeš ne samo ovu nedelju mode, nego i u prestonici kulture ti biti ta koja ćeš otvoriti? Pa izuzetna mi je čast što sam dobila tu privilegiju da učestvujem i otvorim Fashion Week. I ovim putem želim da im se zahvalim na svemu tome, jer prvenstveno takvih događaja je mnogo i smatram da ja kao početni dizajner, verovatno su prepoznali talenat. Je li im to bilo obrazloženje kad ste zvali? Tako je. Dobro. I želim da im se zahvalim na tome i nadam se da ću opravdati to. Da. E, ovim trendovima koje sam rekao u najavi o tome, to ću te ostaviti za kraj da mi ispričaš. Ti imaš samo koliko? 24 godine, ili tako? Tako je. I školovala si se u Milanu. U Milanu, tako. I kada kažemo moda, to su nama New York, Milano, London, Pariz. Slažim se. Nebitno kojim redosledom, ali to su ti centri mode. I šta si ti, kada se sad osvrneš, zbog čega si najsrećnija što se baš školovala u Milanu? Pa, znate kako, mnogo sam tamo stekla iskustva i smatram da i jeste Milano i Pariz su centri mode kao i New York. Ali prvenstveno sam se vratila ovamo da pokažem mladim ljudima da ipak i na našim ulicama može da se nađe tako nešto od naših mladih dizajnera. I to je za mene bio izazov da vidim svoje modele na ulicama Beograda. Svoje modele? Tako je. To je iz ove kolekcije brand Lacher. Lacher, dobro. Tako je. I smatram da tom kolekcijom što ću da predstavim, to je i za mlade, i da im ukažem poverenje da možete da izgledate jako svedeno, a pre svega elegantno. A glamurozno? To... Znači, sve to može se spojiti u jedno. Dobro. Ajde da pričamo malo o tom brendu koji si sad pomenula, Lacher. Tako je, to je brend Lacher. Čime je on inspirisan? Inspirisan je, prva dva slova su inicijali mog imena. Ostatak deo reči je tradicija koja vuče sa mamine strane. To je ženska tradicija. Moji preci su bili krojači i krojačice, to je šnajderi. I ja sam želela da opravdam i da nastavim tu tradiciju i nadam se da, iako oni nisu sa nama, to je deo moje lične intime, iako oni nisu sa nama, znam da su uz mene i želim da opravdam to. I s obzirom da si imala krojače, šnajdere, kako si rekla, u svojoj porodici, jesi bila ona mala, dosadna devojčica koja se stalno tako prikrada pa crta? Lagala bih kad bih rekla da nisam. E, dobro. I nema sumnje da će pred tobom se otvarati mnoga vrata, da ćeš postići veliki uspeh kako na domaćem, mi ti želimo i na svjetskom tržištu, ali šta je danas, ako se uopšte može tako definisati, šta je danas glavni ključ za to? Pa glavni ključ je da pomerimo granice, da napravimo nešto novo, što znači novo. Ne možemo mi izmisliti što već nije predstavljeno na tržištu, ali sa nekim detaljima možemo da pokažemo u stvari od materijala i od kroja samog možemo da napravimo nešto što je sasvim drugačije. U suštini, jeste poenta u kroju i u materijalu. E, to je lepo što si rekla. Evo, mi imamo ovde stiliste na televiziji, mi kad se oblačimo za jutarnji program, i mnogo puta se desi da je fenomenalna košulja, da super izgleda, sako, ali ja ga obučem i sve vreme se osjećam neprijatno u njemu. E, to je do materijala. Da. Kroj može nekad da izvuče tu liniju i da se osjećate... Je li to imperativ danas taj da je mnogo više bitno da se osjećate komforno, ležerno? Tako je, moj brend jeste plasiran. Tako da sam više radila na materijalima i na krojevima nego na samom
ne znam kako da se izrazim, ne izmišljanju modela, nego prosto ulagala sam najviše u materijale. Da. A se mogu danas naći ovdje dobri materijale? Pa ne baš. Ja sam to iz Italije. Aha, dobro, pa dobro. Da. Ok. I mladi danas, koliko uopšte danas mladi u ovom svetu u kome svi živimo brzom, gdje je sve na društvenim mrežama, gdje sve, pa negdje, ajde, ja ću biti slobodan da kažem, gubi svoju autentičnost, kako sačuvati to i kako to plasirati u ovu poslovnu svrhu u koju ti planiraš da to uradiš? Pa znate kako, ja smatram... Odakle crpiš ideje, inspiraciju? Inspiracija mi je bila da osvestim mlade da mogu da izgledaju elegantno i svedeno, bez šljokica, bez nekih ekstravagantnih materijala. Ako je ta haljina sva otvorena, ima šljokice, ti misliš da je to wow. Uh-huh. Ne, nije. Ja smatram da sa svedenom haljinom, koja ima par detalja na sebi, koji izgledaju onako ekskluzivno, gdje god se pojaviš, da li to bila večerna varijanta, na večeru sa prijateljima ili u grad, ili na neki događaj, da kad se evo pojaviš... Evo ta kombinacija na tebi. Je li to sad kombinacija s kojom si ti došla kod nas na televiziju, možeš posle da odeš na kafu, a ako ti se produži, odeš na ručak, pa i završiš u pozorištu. Tako je. To je ta univerzalnost. Bio, tako je. Da. To jeste bio cilj. Dobro. Šta je s bojama? Sa bojama, pošto je proleće leto, sad predstavljam na Fashion Weeku proleće leto, biće, vidjet ćete. Dobro, vidjet ćemo da dođemo i dobro. I ovo je kombinacija iz ove kolekcije. Imaš ti neke modne uzore? Pa imam ih dosta, ali bih izdvojila Olivera. On je predstavnik Balmina. I smatram da je on napravio nešto što je se ugasilo i opet je brend digao na noge. I jako sam ponosna što postoji tako neko. Nije krenuo iznova, nego je prosto dao sebi zadatak da ipak nešto što je bilo, da može opet da bude i još bolje. Da. Dobro. Ja ti želim puno uspeha i želim ti da, kako biste vi mladi rekli sad, da pokidaš na ovom otvaranju ovog Fashion Weeka. I siguran sam da će to proći. Samo da kažem nešto, imamo i gošću večeri, ali to ne bih da otkrivam. Dobro. Ko dođe, vidjet će i ko je gošća. Hvala ti puno. Hvala i vama i sutra smo o 7.25 u druženju sa vama kroz Uranak. Kecne danas u nastavku. Čujete ovo što je glasno, to je Boško. Verovatno se buni što ja pričam o modi, a to je njegov fah. Ali evo, može on i da nastavi u kecu. Ne čujem, ti imaš sreće da mi je inir u jednom uhu, ali o modi možeš da nastaviš da pričaš. Hvala vam i vidimo se i sutra.